Baka Cmiljana pre više godina upokojila se na Badnji dan, a sahranjena na Božić. Ova vredna planinka koja je kao od šale trpala stogove sena, nije imala svog poroda, ali je zato decu svoga muža gledala kao svoju i svu svoju snagu slomila da im podigne krov nad glavom. Nažalost, upokojila se jednog Božića i otišla Bogu na istinu i sreće za života nije videla. Međutim, stasao je unuk Luka i podigao joj najveći spomenik. Njeno ognjište lepše je i toplije nego ikada. Ovo je Luka. Osamnesto leto Jesenas je proslavio na visovima Zlatibora, na kojemu je, kako kaže, puno i srce i duša. A u sećanju ovog sada već stasalog mladića i danas je urezana slika teškog drvenog krsta sa imenom svoga oca i koji je sa bolom nosio do seoskog groblja. Na ognjištu u pristranku sela ostala je samo jedna stara baka da se bori sa samoćom i tugom u praznoj kući. Tako je i napustila ovaj svet. Ali kada bi danas nekim čudom otvorila oči, videla bi nešto sa čime bi se sigurno ponosila. Iz njene kuće i dalje se vije dim, a pristrankom sela miriše pogača i pasu stada. Ovaj mladić nije dozvolio da ognjište zaraste u glog i kupinu. Luka nije krenuo stramputicom. Danas je to njegova palata, a prizemljuša iz koje i dalje miriše pogača, najveći je spomenik baki Cmiljani i svom pokojnom ocu. Epa Luka, dobar dan. Dobar dan. Kako si? Evo, kao što vidite, srećno, zadovoljno, ispunjeno. Imamo i lep dan i tako. Ovo je tvoj raj na zemlji, kako ti kažeš. Tačno je. Ovo je moj raj na zemlji, ovo je moje sve ovde. Moje selo, moje domaćinstvo ovde. Niko ne bi verovao da jedan dečak, koliko imaš godina? 18 napunio zimus, a ovde sam počeo, nastanio se kad sam imao 15 godina. I ti si došao iz grada, reklo bi se, na bakino i dedino zemljište, je li tako? Tako. Zašto, čoveč? Mnogima je to čudno i ja baš koristim ovu priliku to da objasnim. Da je ovo moja želja, inicijativa, pre svega da dođem na očevo i dedino imanje, da održim svoje zemljište i svoju kuću. Iako nije meni ovo prioritet i nije meni ovo nužda da ovdje budem, pored kuće očeve koja mi je ostala na Zlatiboru, ja ovdje sam odlučio se na ovaj korak da ovo održavam, prvenstveno zato što sam ja jako zavoleo kao mali, a drugo, znajući da nije mene, ne bi imao ovo ko da održava. I kad sam spoznao tu svoju mogućnost da sve od mene zavisi, dobio sam elan i krila da još bolje i jače održavam svoje imanje.
Znači da tebe nije ovo bi možda zaraslo u koru? Nije možda, nego sigurno. Da nije mene, sve bi zaraslo, kuća bi se polako urušila, jer je kuća stare gradnje, livadu bi pasle tuđe ovce dok se ne zakorovi, kao što su pasle. I ispričao bi jednu baš sad situaciju koja mi se desila godinu dana pred babinu smrt, a to je da je bila letnja sezona, da su našu livadu već pasle tuđe ovce i da je meni baš bilo krivo kad sam vidio da drugi ljudi rade, kose svoje livade, a ja mojoj babi priđem i kažem joj kako je tužno, tuđe livade se kose, a naše livade pasu tuđe ovce. I to je bilo tužno kamoli za nju koja je bila ubojiti radnik, a naročito i za mene. I baš kad je ona preminula i kad sam došao na ovo imanje, kad sam osjetio da mogu ja da pokosim, da sradim svoju livadu, to mi je dodatni bio elan i vetar u leđa za sve što radim. I verujte mi, zaista imam veliku podršku za sve svoje što radim i zaista sam presrećan i prezadovoljan na svoj rad. Dobro, nego šta ti imaš ovdje? Za tebe kažeš pravo bogatstvo, a u stvari ovo su čatmare. Jeste, drvene štale, nije neko bogatstvo, nije neki kapital. Luka, šta je ovo ovdje? Ovo su ovdje dve štale, jedna je za goveda, druga je bila za ovce. To su bile tako prvobitne namene. Sad ja to lepo raspoređujem, držim ovce. Držim sve prvenstveno iz moga hobija. Ne zato što mi je to nužda i prioritet, nego prvenstveno iz moga hobija. Je li tačno da si ti za rođendan 18. zamolio majku da ti kupi dve ovce? Tačno, tri ovce. Tri ovce, tačno je. I gde su ti te tri ovce? Tri ovce ovamo su u livadi, sad ćemo ih vabnuti da dođu, da vam pokažem, jer meni je prvenstveno želja bila, držim tako tu stoku, volim prvenstveno što volim, i baš kad mi je prišao 18. rođendan, ova korona i mojoj majici bilo krivo što ne smemo da slavimo to malo šire, ona je mene, ja sam njoj u stvari rekao, mama, ništa mi lepše i veće ne bi značilo nego da ti meni kupiš tri ovce. To je meni sasvim dovoljno. Ona je se naravno začudila jer zna kako druga deca traže, ne znam ni ja šta sve, neku da idu, da putuju, neke skupe poklone. Ja sam samo zatražio jer je meni ovdje sreća i zadovoljstvo što mogu da budem i što sam uskladio prvenstveno školu zajedno sa ovim. Jer ništa ovo ne bi imalo smisla da prvenstveno ne učim školu i da nisam dobar đak. Kažu da si odličan đak. Odličan sam đak, tačno. Učim dobro, zato što svjestan sam da do ovoga nema života. Od krave i od 10 ovaca nema prihoda. Ovo je samo dopunski posao za državni rad. Prvenstveno imam cilj da školu dobro završim, da budem sutra carinski službenik, jer za to se obučavam i za to učim, upisujem fakultet. A ovo mi je samo moje duhovno bogatstvo i želja. A od ovoga, da se ne lažemo, ne može da se živi. Ovo ti je dedina, odnosno očeva kuća. Dedina kuća, ovdje je deda živeo, a otac je napravio kuću novu na Zlatiboru. I zaista mnogim ljudima i mojim poznanicima je neobično zašto ja iz onakve kuće sam došao ovdje. A prvenstvo meni je ponos što sam ja taj koji može ovo da održi ovu kuću. Ovo je dedina kuća starinska, tačno. Ali imao si jednu malo, tužnu sudbinu svog oca. On je preminuo kad si ti... Koliko si imao godina? 7,5 godina. On je preminuo... Ti i sestra ste ostali sa majkom, naravno, bez oca smo ostali oba dvoje. Ja sam imao 7,5 godina, ona imala 3 i baš je bio neizvestan naš put i mnogi su se čudili, a i mojoj majci je bilo jako teško jer ona iz gradske sredine iz Kraljeva došla ovdje i baš joj je bilo nezgodno jer je ovo reći seoska sredina i bilo je nezgodno kako tu decu izvesti na put. Ali ja sam sazreo na vreme i ponavljam da ne bih ja bio ovakav da me nije to zadesilo što me je zadesilo. Na vreme sam i pre vremena sam sazreo i zato sam prezadovoljan i zaista i svoju mladost i svoj život ne bi menjao ni za šta na svetu. Jer sam ovim životom kojim živim prezadovoljan. I dobro, šta ti ovo ovdje? Ovo je ovdje bio mlekar moje babe, ona je ovdje sirila, varila, ovdje bila je jako pedantna i čista žena, to mogu mnogi da vam posvjedoče. Ovo je prvenstveno bilo za sir i kajmak, ovo nam je ovdje velika zgrada ostava za sudove, za ranije. Zaista sve sam onako u pravom duhu održao i baš bi voleo kad bi imala priliku naravno da vidi kako sam sve održao onako kako je bilo, jer nisam dozvolio da raskućim i stalno me učila tome da ne raskućavam, nego da kućim. Koliko imaš zemlje ovdje? Pa ovdje u ovom vidokrugu, ovdje obradivo što obrađujem, ima 2 hektara ovdje oko kuće. Imam i drugih parcela, ali to su rasparčane parcele i sa teškim prilaskom. A ovo što ja lično obrađujem jeste 2 hektara oko kuće i imam dole kao
kao što vidite, veliku njivu i imam plastenik. Sve sam obrađujem, sve sam radim, zimnicu svu sam proizvedem za moju majku i sestru, hranu svu proizvedem preko cele zime. Uvijek imam po dvoje krmadi, gajim, imam jagnje da zakoljem, imam sve hranu, zdravo se hranimo sa svojom porodicom. A i koliko sad imaš ovaca? Sad imam, eto, zapatio sam 3 ovce. 15. decembra sam zapatio 3 ovce. Sad eto ima već 5 ovaca i 3 jagnjadi, 8 u ime Boga, bit će ih još, treba i neke letos da se jagnje. To dobro gledam, dobro ih hranim. Zaista uživam. Znači, verujte mi, prvenstveno volim ovaj da prenesem svoju zadovoljstvo i svoju sreću zbog toga što, jer smatram da je čovjek najsrećniji i najbogatiji kad radi ono što voli. Čoveče, ti srećan zato što imaš 5 ovaca, neko ima Porsche pa nije toliko srećan, polako, čekaj. Dobro, ali kako ti ovo srađuješ? Šta imaš od mašina? Od mašina imam kosačicu i imam motorku za struganje drva. Fino to odradim. Nemaš traktor? Nemam traktor. Pa znate kako, ovo je bilo staračko domaćinstvo, meni je deda umro davno, nije nabavljio traktor. Eto, opet da pomenem, oca moga toliko i nije interesovalo. On je bio ovako na drugu stranu naklonjen, nije ga zanimalo da radi na poljoprivredi jer je video da nema od ovoga potencijala. Ja sam to isto uvideo kao što je on uvideo, ali ja želim da spojim ovo i sutra moje obrazovanje i školovanje. Nemam traktor zato što nije bilo uslova za to. Radili su, nekad je bila volovska zaprega, deda je preminuo i posle nikome nije ni trebalo. A kako putuješ do Zlatibora? Nije malo, odavde ima 15 km samo do... Majka mi ima kola, ona me često prevozi, uvek ima neko ko putuje odavde, a evo i to želim da pomenem, da sam od svojih para i svoje stipendije koje sam zaradio odličnim uspehom nabavio, odnosno uplatio sebi vozački kurs, sad završavam, skupljam pare na proleće da kupim i kola i tako. Borim se zaista da ni u čemu ne posustanem i da ne posrnem. Šta bi rekla baka sad kad bi ustala iz groba? Verovatno bi se začudila. Ona je mislila da... Evo, želim i ovo da pomenem, hvala vam puno što ste me podsjetili. Ona je rekla baš jednom mom rođaku, njenom rođaku, i mom naravno, rekla je kako, sad ću da citiram njene reči, kaže, dijete, najžalije mi je što sam čita vek provela da zakućim ovdje, a ja kad umrem niko zanoćiti neće. Posle te rečenice, kad mi je taj moj rođak to rekao, ja sam dobio toliki elan i kad bi ustala, tako bi je snažno i čvrsto zagrlio i pokazao bi šta sam sve uradio. Želim da napomenem da sam i vrata oba dva promenio, i ulazna, i na sprat gore, svašta sam uradio i u kući. Možemo da uđemo malo? Naravno, ajte vamo. Ovdje si, ovo se bilo verovatno... Ovo je se bilo sve oslovno, ovo je lepo ošalovano, izbetonirano. Sve sam, sad ću vam pokazati u kući kako je sve. Renovirao sam špajz zato što je bio propao od vlage. Verujte mi, sigurno bi kuća propala da nema nikoga, sigurno. Jer, kad je zatvorena sama, sama od sebe propada. Stavio si vrata, jel tako? Stavio sam nova vrata i to sam uradio zimus jer su ona bila stara, već drvena i želeo sam to. Pa sad ću vam pokazati ovam, uradio sam i pločice u kujni. Sve ćete da vidite, ajde. Ajde, gozdene, uđi da ti pokaže moj dom. Ajde da vidimo. Ovo je moja kuća. Ova si vrata zamenio, ta nisi još. Ova nisam jer su i unutrašnja vrata i tako za sad nisam, ali sigurno imam plan. Ovo je moj, što kažu, skromni dom. Ove sam pločice uradio, to je bilo sve staro. Počelo je samo od sebe da se osipa. Ovo sam zamenio. Čisto ti je lepo ovdje. Pa, mnogi kažu, kad god ko dođe, ko me zaista ne poznaje tako dobro, kažu, gdje je ovdje žena? Pa nema žene, za sad nema, ali bit će, nadamo se. Dobro. Boga. Ovdje ti je, ovo je babina. Jeste, babina sarđada. Ovo je ona noćima tkala i radila i sa ponosom želim da predstavim njen ručni rad. Također kupio sam i nov šporet letos, isto od svojih para. Ovo sve što radim jeste od moje ušteđevine i od mojih para. Što zaradim, također imao sam situaciju da iscepam ljudima drva, nešto moram što mi je nužda, nego što želim da zaradim. I od tih para prinovim nešto i zamenim. Želim da vam i vamo pokažem. Ovo je moj špajz, ja sam njega lepo renovirao, on je bio u jako očajnom stanju, bilo je propalo sve, to je tako bilo godinama. Šerpe, bakine, sve je to okačeno kako je ona radila, tako ja sa ponosom sam to naslijedio. Evo sve sam ovo izbetonirao, obezbedio od vlage, sigurno da bude za mene i sutra moju decu, ako Bog da.
Dobro. Ima velike. A gde ti imaš i šta ti je to marama? Ovo je babina marama, jeste. Ovo je ona slučajno zadesila ovde. Ovo je babina moja marama, ovo sam ja. Ovo su dragi uspomene od moje babe. Ne bih ih otuđio ih. Raširite da vidimo. Ovo je babina marama koju je ona nosila na glavi. E, vidite kako je to, kako je to nekad bilo. I ona je nosila ono na pero sa vjerom. I ona jeste. Ona je to stalno nosila. Imate priliku da vidite ovde na slici moju babu. E, da vidimo. Ovo je moja baba Cmiljana koja je podgajala moga oca i tetku, ali ni malo manju važnost i značaj nema moja prava baba Milesa koja je rodila moga oca i tetku. Ja stalno njih... A šta se tu dogodilo? Mislim, tu je malo situacija da pojasnimo gledaocima. Tvoja prava baba... Prava baba je moja umrla kad je moj otac imao godinu i po, a tetka pet. I moj otac i tetka su ostali siročići jako mali i njih je rodila ova žena Milesa. Želim, ja stalno kažem, ističem podjednako i njenu žrtvu i žrtvu moje babe Cmiljane koja je iz Jablanice došla, koja je mogla da rodi svoju decu, ali nije da ne bi sastavljala oca i tetku sa njenom decom, sa tuđom decom, nije htjela da meša decu i tu svoju žrtvu je posvetila mome ocu i tetki. I ovaj moj rad i ovo moje ovde boravak i ovde obitavanje ovde je upravo na neki način spontano zahvalnost za sav njen rad i za sav njen trud koja je uložila, jer ona je ovdje došla na ledinu. Ovdje ništa nije bilo. Sve su zajedno zakućili moj deda Radomir i ona. I zato hvala i mojoj babi Milesi i mojoj babi Cmiljani. Podjednako se zahvaljujem. A ovdje je ko? A ovdje su moj pradeda Dobrisav i prababa Ljubica. Oni su roditelji moga dede Radomira. I zaista, znate kako sam ponosan što imam, također ja nosim, isto kao oni, ovako kad popolju radim, nosim šajkaču, jer to mi je kao kruna na prestolu. I zaista sam ponosan što imam priliku da sedim, što kažu, svoj na svome. Je li ovo deda svojom? To je moj deda sa volovima Radomir. Ja sam ponosno uradio njegovu sliku. Ovo je moj deda Radomir sa volovima i gumara. Ja sam tu uveličao tu sliku i kao god dođe želim da predstavim da je ovo bio... Ko ti je ovdje? Ovo je moja prababa, ovo je moja isto pradede rođena sestra, ovo je njen muž i ovo su moje dede oba dvoje ovdje. Ovo je nekad bilo davno u Jablanici snimano i ništa nisam hteo uspomene da sklanjam sve kako je bilo, a želeo bi da ovo pomenem. Moj otac je jako lepo slikao, ovo je moj deda Radomir, ovo je... moj otac slikao moga dedu i ovdje čuvam tu uspomenu i na oca i na dedu. Sećaš se kad ti otac? Sećam se, dobro se sećam kad mi otac preminuo. Otac je umro u 43. godini, preminuo. Bio sam jako mali, ja sam zapamtio jer on je bio jako human i duhovit. I zaista sećam se svega, iako sam jako bio mali, mnogo stvari sam zapamtio od njega. I verujte mi, imam i pozitivnih i negativnih komentara, ali dosta negativnih. I baš želim da... Kako negativni? Pa znate kako? Otac je bio jako veliki gospodin i kada kažu ljudi, eto on je gore sad u selu, šta bi mu bilo da otac vidi? Ja opet želim da napomenem, možda ne idemo istim putem, on je bio gospodin, ja za sebe ne kažem, ja sam čovjek sa sela, ali i oba dvoje idemo i stremimo ka istom cilju i ka tom pravom putu. I ja kažem, stalno svak nek radi šta ga ispunjava, mene ovo ispunjava, ali isto gledam da idem pravim putem. I zaista ovdje ne radim ništa ružno, niti pijem, niti ni dovodim neku mafiju, samo prvenstvena inicijativa da održim svoje ognjište. I radiš i on. Radim i u kući i oko kuće. Je li tačno da umeš da spremiš gibanicu? Tačno. Sad ćete imati priliku i da vidite, da se uverite. I nema šta Luka ne ume da zgotovi od jela. Od kupusa, pasulja, pa sve do razvijanja kora za gibanicu. Evo i pita je pečena. Kad si to stavio? Čim si rekao da ćeš doći, ja sam gibanicu pripremio, ispekao, savio. Ovo je također pita domaćih kora razvlačene. Nisu kupovne kore. Ko ti razvlačio? Sve sam radim i to želim da kažem, sve sam naučio još kao mali uz babu. Želja mi je bila, to mi je jako lepo uspomena. Ti znaš da razvučeš kore, tačno. Ja sam razvlačio kore, to je. Pa ja tako ja to i to mi se podrazumeva kad kažem pita domaćih kora. Jer kad sam bio mali, eto, možda. Šuti se, šta si stavio? Ja domaća.
Ja imam svoje kokoške, domaća jaja, ja sam želeo, možda je sam malo prepekla, ali nema veze, svakako je slatka. Želim da kažem, kao mali sam ovdje bio dok je baba... Moramo to da probamo, ne vedi. Dok je baba bila ovdje kao mali, ona mene tu postavi, ona po cijelom stolu razvuče koru i meni je to zapalo za oko. Meni majka priprema sve tako od hrane u početku dok sam počeo dolaziti, ali ja sam onda rekao zašto bi meni majka spremala kad ja sve mogu sam sebi da spremim. Ja uživam, ja volim da pojedem, ali volim i da spremim. Zaista, ovo je sve domaće ovdje što jedem, a možda i to tajna mog zdravlja i takve duhovne ispunjenosti. Da vidimo. Hoćeš ti da izvučeš jedno parče? Može, naravno. Znači, sir, jaja, sve. Sir je domaća pita sa sirom, kajmakom. Ljudi na selu kažu povlaka, a ovo je pavlaka, ona masnoća ispod kajmaka što se ocijedi. To stavljamo u kašu, u kašu za pitu. Zato ona ima možda poseban, zato ima i onaj poseban ukus, zato što je od svih domaćih sastojaka napravljena. Zato se baš tako žuti, zato što je domaćih jaja, ne od kupovnih. Dobro, Luka, kaži ti meni kakve ti imaš planove ovdje, mlad si dečko, jeste. Odličan učenik. Pa nećeš ostati u ovoj planini. Tačno. A planiraš da se oženiš ovdje. Naravno. Tačno, malo pre kažu, imaš i djevojku. Pa, želim da kažem, i želim ovom prilikom da pozdravim moju drugaricu Tinu, koja mi je na poseban način dala vetar u leđa i prosvetila mi put da nije sve izgubljeno i da ima još mlade, dobre i radne dece. Nego smijem da te pitan, gdje si upoznao ti tu drugaricu, da ne kažem djevojku? Ja, dobro. Moju drugaricu sam slučajno upoznao, na livadi smo se upoznali i zato... I na livadi, zar nije u diskoteci? To je čar cijele priče, da sam tu moju jako dobru prijateljicu upoznao na livadi, zato što je od onda sam čvrsto počeo da vjerujem u sudbinu. Zato što da sam išao po diskotekama, nigde onakvu dobrog prijatelja i dobru devojku ne bih našao da sam je tražio, nego vjerujem u sudbinu da je to slučajno se desilo na livadi kada sam je pomagao kupljajući seno plasteći livadu. I tu si upoznao? Tu sam je upoznao i tu je počelo naše prijateljstvo, divna saradnja. I još jednom ovim putem je pozdravljam i zaista sam prezadovoljan što sam imao mogućnost da takvu osobu upoznam. Boga mi, tu će svašta da bude. Radni smo, vredni smo, oba dvoje, veže nas selo i zaista sam prezadovoljan i presrećan da je više tako mladih ljudi, zaista gdje bi nam kraj bio. Ne samo meni, nego svima, svoj omladini danas i državi. Pa da probamo mi pitu, sve obavezno. Si ti mene lepo ispričao. Sve sam ja ispričao lepo, evo i sebi da stavim pitu. A sa kim se ti sad družiš ovdje inače? Sad se družim, dolazi mi također moje društvo iz odjeljenja, moje društvo mi dolazi sa Zlatibora, ali ja mogu i sa starim ljudima, i sa starim, i sa mladim. Eve ga, jedan komšija. Pomaže Bog. Bog ti pomogao, komšija, dobrodošao meni u svaka doba, dobrodošao u obrne. Ujo, pitaj gotova, miriše vamo ispred. Jel miriše do... Nekad. Čekaj, obren bi, jel? Obren. A gdje tebi kuća, ovdje tamo? Pa nije baš blizu, ali nije ni daleko. Ovo je čisto poštovanje čovjeka. Čisto poštovanje komšije da daljina nije prepreka, došla da ispoštuje svoga komšiju, da obiđe, da vidi kako je. A ti čuvaš ono ovce, vidio sam. A ja čuvam ovce. Koliko imaš ovaca? Ima ovaca jedno 60, ali toliko ima i jagnjadi. Boga mi, Luka će te prestigne, izgleda. Pa ja sam rekao da od jedne za 10 godina postaje 144. Kako to? Kažu da je nemoguće, ali samo ću im reći kako će izračunati da može tačno 144 desete godine bude da se ne blizni, da se ne kopili i samo po mogućstvu muško da bude žensko. Da budu ženske. I 144 od jedne ovce za 10 godina. Samo ko voli da to radi, ko ne voli. To je neka erska računica garanta. Nije. Tačna matematika, ko znade da izračuna. Nego sedi ti, evo upade da... Da se posluži pitom. Ja sam stari čovjek, odradio ovoj zemlji i ovoj državi i radim dalje. I
nema sumnje da će Luka osvetlati obraz svojim precima, ispuniti san baki Cmiljani, a mnogima poslužiti kao nauk. Jer ovakvi ne prodaju kućni prag, nikada ne posegnu za tuđim i nikada i ni za šta na svetu ne izdaju svoju državu.